Ćuskova uskršnja jaja. Nosim uskršnja jaja. Korpa je puna ako ne ispadne. Hodam veoma lagano da krhka ljuskica ne pukne. Ako joj se ne dopadnu, vratit ću ih. Ne valja li pas, Bruno? Kako uvek napraviš neku štetu? Polazi odmah. Nosim duši svojoj uskršnja jaja. Jedno je zeleno, a jedno je plavo. Hajde, piti, pi! Lako je, vidi! Ovako! Tako je! Sada ću ti dati malo dobro kukuruza. To ćeš lepo da poručkaš, pa ćemo jednog dana dobiti mnogo lepih uskršnjih pilića. Uskoro će tu biti puno jaja! Uskrs je vreme za jaja. Vreme za jaja je uskrs. Hvala Bogu, sada mogu da se popnem na ogradu u svojim novim pantalonama. Bruno, vidi šta si uradio. Upropastio si uskrs. Sada ne mogu... Uskršnji dani su... Zdravo, gospa Koko. Baš mi fino izgledate danas. Vidi, vidi sva ta jaja. Sigurno je neudobno sedeti na njima celog dana. Da li bi mi dozvolili da vam nekako pomognem? Uskrs je vreme za jaja. Vreme za jaja je uskrs. O, zdravo, gospa Koko. Baš mi fino izgledate danas. Hoćete li da pojedete malo svežeg, zdravog kukuruza? To će vam pomoći da budete zdravi i debeli. Jer uskrs je vreme za jaja. Vreme za jaja je uskrs. I mislim da ću ih ovoga puta imati puno. Uskrs je vreme za jaja. Vreme za jaja je... Uskrs. Hvala Bogu, sada mogu da obradujem dragu, pa će mi spremiti lepu večericu. Dušo, o dušo. Bosko, to je za mene! Da, za tebe je. O, Bosko, hvala! Mislim da je ovo apsolutno fenomenalno! Biće ovo divan uskrs! Bosko? Odakle ti ova jaja? Odakle ti jaja? Pa ja pokupio sam ih u prolazu. Da, u prolazu! Oteo si ih od jadne biti! To si uradio! Bosko! Brzo, u gnezdo! Bosko, brzo, jaja! Brzo, brzo, u gnezdo! Pa nestale! Šta ćemo sada? Jaj će se uhladiti! Bože! Samo ti stavi jaja u gnezdo. Bruno će ih grejati. Hajde, Bruno. Bićeš mama. Kakva ideja da ukrade biti jaja, a sada će Bruno da greje jaja. Možeš misliti kakva glupost. Ma, ako bude oštećeno jedno jaje, gotov si! Hajde, Bruno. Samo polako. Lezi. Stavi ovu kapicu i ove šal stavi oko sebe i ugrej se, a ti Bosko, ajde da nađemo biti.
Da, napravili smo ti krevet. Sada lepo lezi. Bosko, polazi! Požuri! Ostavimo psa na miru. Fina koka, fina koka. Dobra si ti koka, znam. Ostavi me na miru. Uskrs je pravo vreme za jaja, ali pazi, ako ne vodiš računa, možeš da nadrljaš.